Marko je zaljubljen u svoj auto, ali je još više zaljubljen u svoju Anu sa kojom očekuje trojke. Vreme je za nešto veće. Srećom uz odličnu ponudu keš kredita NLB Komercijalne banke, novu munjicu je kupio brzo i lako. Prava prilika za jednostavno rešenje uz keš kredit NLB Komercijalne banke. Za sve što dolazi, NLB Komercijalna banka.